Ovo je izborna godina i svakako da će biti veoma teško kontrolisati i narative i retoriku i da će biti mnogo pokušaja da se upravo na način koji ste opisali stiču politički poeni. Mi nećemo da radimo na taj način. Dakle, mi nećemo da pribegavamo korišćenju metodologije koja je korišćena protiv nas, protiv predsednika Vučića, protiv naše zemlje. Naprotiv, ono o čemu smo mi nastojali da razgovaramo i danas, to je kako da postignemo jednu vrstu moratorijuma na teške izjave, teške reči, teška dela, zato što smatramo da je to u obostranom interesu. Ja ne mogu da procenim kakav će uspeh tih nastojanja da bude, zato što to ne zavisi samo od nas. Ali mogu da kažem celokupnoj javnosti da dobra vera sa naše strane za postizanje tako nečega ne manjka.